птичьи места ями, нашей песни простые слова. Ты уходишь в огонь, Югославия, без меня, без меня, без меня. За ночь под Свинцовым градом, за то, что меня нет рядом, ты прости, сестра моя, Югославия. За смерть под дождем весенним, за то, что не стал спасеньем, ты прости, сестра моя, Югославия. Zašto ova devojka koja ovo peva? Pa eto, vidite, to je jedna refleksija tih nekih normalnih, dobrih ljudi iz Rusije koji su, eto, ta devojka je otpevala nešto što je neka vrsta izvinjenja svima nama, što tada nisu bili uz nas. Ti prosti, sestra moja, Jugoslavija, tada je naravno bila Jugoslavija u tom nekom obliku. Sećamo se, nećemo ni zaboraviti, a ko može da oprosti, neka oprašta. Toliko, i to ćemo emitovati danas još jednom. Imamo naravno još jedan prilog o tome, a sada bih želeo naravno da pozdravim goste. Gospodine Glavaš, četvrtak je vreme za... Dobar dan svim gledalcima. Dobar dan, naravno. Gospodin Rade Milošević, načelnik uprave za vanredne situacije. Dobar dan. Moram da pročitam, zato što ne bih želeo da pogrešim, to je strašno važno. Dakle, vanredne situacije, veće te vanredne situacije nego te već davne, 99. Ali vidite, davna, nedavna, ali tu je, u sećanju je, kao što vidite. Kako ste vi toga svega sećate? Pa, pravo da vam kažem, još uvijek je tu u nekom bledom sećanju. Jeste vreme učinilo svoje nekih 17 godina, ali te slike koje smo videli sigurno su negde daleko još u nama ucrtane duboko. Naš centar, tada gradski centar Skupštine grada, je imao značajniju ulogu možda u nekoj novijoj istoriji. Svi dobro znamo i sećamo se još uvijek glasa u kolege Avrama Izraela, pažnje, pažnja, kada je upozoravao sve naše građane o nailasku tih aviona, o prestanku opasnosti i svih dešavanja koje su dešavale tog proleća 1999. godina. Isto. Ne zaboravlja se. Ostaje sve to. Ja se sećam, u to vreme sam bio organizator raznih događaja. Između ostalog, sećam se i maratona koji smo trčali pod bombama, sa metom na leđima. Jednostavno, tu je naš narod pokazao i svoju snagu i svoj prkos. I ovo su slike koje, evo, sad kad se podsjetim, znači na dobrom delu ovih mesta koje su bila bombardovana, sam se nalazio ili dan pre ili dan posle bombardovanja. Jednostavno, idemo dalje, ali ove slike uvijek treba da nas podsjećaju. Naravno, i to nikada niko ne treba da obriše gumicom i da skloni zarad neke istorije koja ide i zarad ove dece koje uče o svemu tome i treba da uči, treba da znaju šta se sve događalo na ovim prostorima. Kada se vratimo malo dalje u prošlost, ali nećemo, ajde danas da ne pričamo o tome. Danas je taj dan kada obeležavamo godišnicu bombardovanja naše zemlje. Znate svi kako se to završilo. A danas se očekuje izricanje presude Radovanu Karadžiću. Ja ne znam tačno koje vreme, negde oko dva, ako sam dobro shvatio. Ali u svakom slučaju, danas je taj dan kada ćemo vidjeti šta je u tom smislu odlučeno. Postoje neke indicije da neće baš biti milosrdni ni malo u tom smislu, bez obzira na navodnu težinu nečega počinjenog ili nepočinjenog, ali znamo kako su svi naši ljudi tamo prošli kada je taj prokleti Hag u pitanju. Ja to tako moram da kažem, me oprostite mi, ja to možda sada malo ilustrujem na svoj način, ali mislim da govorim u ime svih onih koji slično i misle i osjećaju da su tu sa ovih prostora. Kad kažem sa ovih prostora, mislim na ceo naš region, u bukvalnom smislu te reči, od Slovenije do Makedonije, svi smo mi tu nekako u sličnoj ili vrlo sličnoj priči, neko manje, neko više, ali smo svi prošli kroz taj užas. I ne ponovilo se, također ne ponovilo se. Uvijek da se setimo žrtava i da im odamo pomen na ovaj dan. E pa dobro, vraćamo se našim
dnevnim ili skoro svakodnevnim pričama. Rade, recite mi, ovo se naravno više ne događa u ovom obimu kako se događa kad su neke ratne situacije itd. Međutim, često ovaj naš Beograd i pored svega toga ume da podsjeti na ove slike. Događaju se razne nepredviđene ili, kako vi kažete, vanredne situacije. Najčešće šta? Pa najčešće su to i ono što je trenutno i ono što nas očekuje u bliskoj budućnosti, to su te klimatske promjene. Promjena klime prouzrokuje ekstremno kišne padavine, velike količine snega, poledice. Takođe, u letnjem periodu nas mogu očekivati sušni period sa visokim temperaturama. To je sve nešto što može da predstavlja i da otežava funkcionisanje, rad i boravak ljudi kako u našem gradu, tako i naravno u celom našem regionu. Mi smo negde tu koji smo se obučavamo, organizujemo, opremamo se da u slučaju tih svih vanrednih događaja ili situacija možemo pravovremeno da reagujemo i da pružimo maksimalnu pomoć prvenstveno građanima u spašavanju njihovih života, a i umanjenju eventualnih posledica po pitanju infrastrukture, objekata i tako dalje. Da. Neko želi da se uključi u ovu priču, da vidimo koju priču. Halo, izvolite. Halo. Ako ste tu, molim vas, uključite se da ne gubimo vreme, ali nešto nam ne ide baš kako treba. Ništa, hvala. Dakle, broj telefona znate, evo piše upravo. Plus 381 pa 011, naravno 265 0485. Često ćete to videti, kako mi kažemo, dole u krolu, jel? Ide taj telefon, ako ja neću da ga ponavljam, mada većina naših gledalaca to veoma dobro zna. Kad je Belkom servis u pitanju, kako je tu stanje? Prvo čujemo taj turnikom se izvještaja. Kada je Belkom servis u pitanju, znači dosta se toga dešava u gradu Beogradu, gradilišna sezona je počela, evo lepi dani su ispred nas, gradski događaj takođe. Počelo je sve. Naravno, ono što je trenutno najaktuelnije, to je prijavljivanje za akciju prolećnog uređenja grada Beograda. Evo, imamo već 140 lokacija koje su naši sugrađani prijavili. Naravno, to traje i dalje. Želimo da naši sugrađani dojave praktično na već poznate brojeve telefona što je moguće više lokacija, kako bismo se adekvatno spremili i kako bismo sa prvim danima aprila, a pred dane Beograda, već ušli u to. Naravno, i dalje je aktuelno uređenje džepnih parkova, uređenje nekih zelenih površina oko zgrada, to je povećanje nivoa kvaliteta življenja u našem gradu. Isto je izuzetno aktuelna akcija koju radimo zajednički sa sekretarijatom za inspekcijske poslove i parking servisom Zeleni pauk. Evo, za dve nedelje koliko traje akcija, 140 havarisanih vozila iz kojih je stvarno najrazličitiji i ulja, tu može i gospodin Milošević da nam pomogne, znači i ulja maziva i na kraju krajeva i toksične materije izlazile, a da su nalazili na zelenim površinama, na dečijim igralištima ili na regularnim parking mestima, to je odneto. Odneto lepo na baze parking servisa, to nastavljamo i dalje. I ono što je naravno sada izuzetno važno, što radi naša komunalna policija zajednički sa sekretarijatom za inspekcijske poslove i opštinskim inspekcijama, to je uvođenje reda oko svih gradskih pijaca. Što se tiče samih komunalnih radova, veliki broj radova je na ulicama, upravo se sprema maratonska trasa, podsjećam, znači uz dane Beograda, naravno prvi veliki međunarodni događaj koji se dešava na našim ulicama, znači događaj na otvorenom je uvek Beogradski maraton, 29. Beogradski maraton 16. aprila, sređuje se upravo Novi Beograd, konkretno omladinskih brigada, Beograd put to radi i koristi svaki lep dan praktično da uz minimalno obustavljanje saobraćaja to reši. Juče su počeli takođe radovi pod saobraćajem u ulici Jurija Gagarina. Rade se radovi na Tošinu Bunaru. Javno osvetljenje je opet počelo na nizu rubnih opština gde do sada nije bilo uopšte javne rasvete da postavlja nove elemente. Tako da evo imamo samo u Batajnici juče 44 stuba, Nova Galenika 33 stuba. Idemo dalje ka Obrenovcu, ka Lazarevcu i ono što je naravno izuzetno aktuelno i što radimo naravno sa upravom za vanredne situacije, to je i dalje čišćenje svih kanala, potoka i ostalih potencijalnih mesta, jer tek nas očekuju padavine. Beograd je poznat po tome da u aprilu i maju ima dosta tog kišnog perioda. Ovo je bilo neki mali uvod, ali dovoljno da nas podsjeti na to
koliko je važno da održavamo i kanalsku mrežu i uopšte znači i slivnike, kako kišne, tako i fekalne kanalizacije. Ne znam da znate, pojavio se u Beogradu jedan fantom. Zove se ulični otvarač udarnih rupa. Pojavljuje se iznenada, niko ne zna odakle. I u toku noći, u toku jutra, izotvara nekoliko udarnih rupa i peva jednu pesmicu, kažu neki da su ga čuli, sugrađani, ide veselo, peva, otvara rupe i kaže, ne možete vi iz Beokoma toliko rupa da zatrpate koliko će ja vama rupa da otvorim. Jeste čuli za tu priču? Dobro, sad prolećem i kreće i taj deo, posebno znači kada se menja iz hladnih dana u tople dane, tada naravno i asfalt, to jest bitumen. Šalo na stranu, mnogo tih udarnih rupa ima svežih. I ima, vidi se, oni koji su sanirane, međutim, kao da ih neko zaista namerno kopa, to je strašno. Računajte da je ta akcija uvek otvorena, znači svih 12 meseci godišnje, 365 dana, građani mogu da se jave Beokom servisu, da prijave udarne rupe. Naravno, evo, ostavit ćemo za sledeću emisiju jedno iznenađenje, baš ćemo, između ostalog i u vašoj emisiji, to premijerno pokazati, jednu novu aplikaciju koju smo spremili. Lansiranje je sledeće nedelje, u petak, znači u četvrtak. Da li sam na tragu? Bio sam na seminaru Pametan grad u Savet centru, gde je bio ministar Stefanović, gde su, je to to, najavili nešto što se tiče aplikacije i snimanja udarne rupe sa uz pomoć GPS-a, je to to? To je to. Bravo. Beokom. E pa bravo, zato što sam hteo, to je moje sledeće pitanje, ovaj mali otvarač rupa, izgleda da smo mu, bravo. Beokom je prošle godine sproveo javnu nabavku, cela aplikacija je proizvod domaće pameti. Ja se izvinjam što sam malo istrčao. Nije nikakav problem. Sad mi žao. Čak se desila jedna interesantna stvar. Imali smo delegaciju inostranu u gradu Beogradu koji su nam rekli da bi tako nešto trebalo u budućnosti da se desi u našem gradu. Ja sam otvorio telefon pošto već beta aplikacija radi na mom telefonu. Pokazao sam im i oni su rekli, pa da, to smo mislili. Znači sad šta, aj sad malo unapred, svečano ćemo, kao da nismo ništa rekli. U startu je za... Slikamo rupu. Ne samo rupu. Slikamo bilo koji problem koji se odmah vezuje za kamericu našeg telefona i za GPS lokaciju i kao takva informacija ide sa GPS lokacijom i sa samim problemom, ide direktno u Beokom servis. Beokom servis odmah pravi od toga prijavu i to ide direktno komunalnim preduzećima. Znači, apsolutno više nema ovog dela koji se zove papirologija i slične stvari, nema nekog čekanja. I naš sugrađan dobija povratnu informaciju. Nek crkne, pukne i London, i New York, i šta ti ja znam, i Milano, i Rim, i svi neka crkne, pukne od muke, mi ćemo prvi da dobijemo to. A oni i kažu da imaju te pametne gradove, onako ho-ho, svašta nešto, hiljade kamera, pokrili su oni sve to. Međutim, domaća pamet je dobra ideja. Ruku na srce, fenomenalni. Ne moraš, brate, da zoveš, da kažeš, slušaj, na uglu, pa ni ne znaš koje ulice. Ko ja što ne znam. Pa krenemo da opisuje. Vi dobijete automatski lokaciju. Jeste. I može da se to mnogo brže da se sve sanira, fenomenalno. Naravno, to nam opet i olakšava rad, pošto sam komunalni sistem grada Beograda odlično sarađuje sa upravom za vanredne situacije. Između ostalog, kao što ja uvek i volim to da kažem, načelnik uprave za vanredne situacije i načelnik gradskog štaba, a pre svega ga smatram velikim prijateljem kuće, a onda i ličnim prijateljem. Tako da saradnja koju razvijamo sa upravom za vanredne situacije i sa vatrogasnom brigadom je intenzivna i iz dana u dan je sve bolje. Hajde da pričamo. Ja delim to mišljenje, moram to da napomenem i sigurno da bi se išlo napred i da bi se svi eventualni postojeći problemi rešavali, mora da postoji dobra saradnja na svim nivoima kako bi se sve pravovremeno i adekvatno moglo preduzeti sve mere i rešavati problem. Jeste, imaju oni koji stalno to nešto, bez želje za ličnim promovisanjem, moram da grdim gospodina Glavaša malo pod narodnicima, on nekako stalno je tu nekude, da nema ove emisije, niko ni ne bi znao da postoje, ne bi znali ljudi ko to rešava te probleme, ko se brinu svem u tome. Jel da ga nagovori da... Ali, evo, mi smo tamo bili i gledali smo tu neku vrstu prezentacije, priče, ali to je bilo samo u formi, ja moram to da kažem, to je fenomenalno, naravno, kao ideja. Ali sam pomislio tada, zaista sam pomislio, Bože, pa to nije tako teško realizovati. Bilo je još, naravno, neke opcije, kada je pametan grad u pitanju, to je bila tema. Šta to znači uopšte, ali nećemo sad to da elaboriramo, tiče se, naravno, i vas. I dojava, i prijava kada su neke vanredne situacije, a pričamo, evo, najčešće o požaru. Hajde da pogledamo nešto, da vidimo kako to izgleda. Imam nekoliko ovde, ajmo prvo da pogledamo ovo, ne samo što je moja bivša zgrada koincidencijom u pitanju, nego što ilustruje snimljeno sa druge zgrade mobilnim telefonom
nekog od stanara koji su to zabeležili. Broj 11, ako možemo, draga režija, da pogledamo malo kao pokrivalicu, ako je to spremno, ne bi bilo loše da to pogledamo, da vidimo kako to izgleda i koliko je to opasno u stvari, koliko i drugi stanovi i drugi stanari mogu, pa i životno, da nastradaju. A ovo je šta sad da vidimo? Ovo je vežba. Ovo je, nema, može i ovo, ajde, ovo je, ajde to. A ništa, požar je pojava koja se svima nama može desiti i požar je... Ja sam pomislio da su neki vanzemaljci, bro, kad pogledaš. Situacija koja vrlo često može, ako se neadekvatno ne odreaguje, da se izmakne kontroli, pored, naravno, imovinske štete koja je uvijek kao produkt prouzrokovana nastanka požarom, vrlo često se dešava da neko od sugrađana može da nastrada ili da bude povređen. Ako se vežemo za vaš primer ovog posljednjeg požara na ovoj višespratnici na Novom Beogradu, svaki požar po sebi je teža za intervenciju, ali dodatno opterećenje ga čini ako se radi na visokim objektima. Šta to zapravo predstavlja? Znači, u jednom... Joj, gledao sam to. Na toj zgradi malo pa se desi nešto tako. Pa... Nepažnjom, instalacije jednom prilikom su gorele. To je od čas posla sa 9. na 6. spraci išlo. I to je strašno bilo teško za gašenje. Izuzetno teško, jer moramo da shvatimo da znači kompletno gašenje se odvija faktički sa zemlje. Znači od naših vozila razvlače se pruge gore, potrebno je razviti creva da se, kažemo, naši vatrogasci, spasioci prvo probiju do tog dela. Na koje probleme nailazimo? Nailazimo prvo na same prepreke prilikom dolaska vozila na mjesto intervencije. Vrlo često su tu nepropisno parkirana vozila. Ne možete pričati. Čak i parkirana. Zatim razne prepreke, žardinjere, stubići, koji su neovlašćeno od strane samih naših sugrađana tu postavljeni. Zatim ono kada uđemo u zgradu, u današnje vreme pojačane bezbednosti, nailazimo na različite pregrade kada se određeni spratovi iz bezbedonosnih razloga samoznanim građanima nekim metalnim rešetkama pregrađuju. To predstavlja problem i nama otežava situaciju prilaska samom mestu i intervenciji i gašenju požara, a i njima radi evakuacije. Jer u tom momentu kada nastane požar, kada je cela zgrada puna dima, kada je hodnici su faktički kompletno zadimljeni, dolazi prirodno do panike i tada naši sugrađani ne reaguju na adekvatan način, odnosno da li mogu da nađu ključ od tih dodatnih vrata, da li u zgradi tad već ima struje ili nema, da li je došlo do prekida električne instalacije. Evo, to je sad to. To je to. Hvala režiji. Dakle, to je to što je zabeleženo amaterskom kamerom ili nekim telefonom, svejedno. Možete da vidite kako se tu požar brzo razvija i na ovoj intervenciji, evo, na ovom momentu se lepo i vidi kako vatra prelazi sa jedne etaže na drugu i zahvaća i gornji sprat. Vrlo često se dešava kad su zgrade još više ili požar na nižem da se čita vertikala prenosi, jer prirodno je vatra ide na gore i ako se neadekvatno i brzo ne reaguje, dolazi do proširenja, a samo širenje požara dodatno otežava samo akciju gašenja i spašavanja. Ono što je svakako bitno u ovim stvarima, napomenuti... Čuje se već vatrogasna kola. Da, već znači stižemo. Stigli smo vrlo brzo, za neki 5,5 minuta. Pa to je... Prve ekipe iz Zemuna su, iz naše vatrogasne stanice u Zemunu su došle na lice mesta. Posle smo uputili dodatne snage iz Voždovca i Zvezdare. Verovatno neka uzrok nepažnje. Zvaničan izveštaj još nam nije pristigao, ali najverovatniji je ljudski faktor u pitanju. Pa nema šanse da... Ljudski faktor i to je ono što su najčešći uzroci požara. Ajmo sada da damo jedan savjet, gospodine Glavaš i gospodine Milošević. Hajde, postoje neke refleksne radnje, ono kada automatizovane radnje. Izlaziš i ti nisi ni svestan da si zaključao vrata ulazna. Ako je bilo neke žurbe, odlaziš... se upozori što je bilo gde, odlazi se na odmah, bilo gde. Znači, pali se pegla, gasi se. Neko kaže, ajde, kaže samo da podgrijem nešto. Priznajem, dva puta sam zalepio supu za ringlu, jer sam zaboravio, teo sam da podgrijem supu i meni je zagorela supa. Nije zagorela supa, nego sam zavario taj lonac za ringlu i to je bilo usijeno. Kad smo ulazili, osjetio se dim već dole kod lifta, ispod, mi smo bili na 9. platu, u ovoj istoj zgradi. Znači, jedna, ja priznajem tu svoju nepažnju od tada, ali nekako čovjek mora da te pouke izvlači. Nekako da im damo savjet, da damo svima savjet, neka se vrate, makar otputovali 20 minuta,
bolje da se čuje, ja tako mislim. Ili možda sve te neke sigurnosne radnje da se obave, pa kad si 100% siguran da si sve isključio, sve pregledao, da tek tada napustiš stan. Pa to je svakako neki apel i prosto ako ćemo da budemo iskreni sami prema sebi, gotovo da nema pojedinca ili porodice koja nije imala neku situaciju gde je moglo da dođe do požara ili je došlo do manjeg obima, pa se to negde unutar domaćinstva i što kaže jedne porodice i ugasilo ili sprečilo dalje širenje. Ali šta je tu problem? Da izvučemo pouku iz toga i da prosto budemo obazrivi. Znači, to je opasnost koja preti bilo koje doba dana ili noći i bukvalno čitavog života. Znači, moramo da negde shvatimo da je to opasnost u kojoj u vrlo kratkom periodu možemo da izgubimo sve što smo sticali gotovo čitav život, znači gledamo domaćinstvo, a da ne pričamo o posledicama da se neko povredi ili da ne daj Bože dođe do nekog tragičnog događaja. Tako da svakako apel, znači ono što su, ja ću samo navesti par glavnih uzročnika požara inače u našem gradu, znači ako su ovako visoki objekti u pitanju, novije gradnje, tu je najčešće ljudski faktor. Najčešće. Naravno, ne treba isključiti redovnu kontrolu električnih instalacija. Uređaje koji su uključeni, napominjemo i punjači za mobilni telefon, ove zime smo imali nekoliko takvih primjera, da ostanu, da se ne isključi zime. Znači, svi je znači, sada opet ne primimo neku famu da ne treba da koristimo električno uređaje. Ne, naravno, svi su oni sertifikovani, ispravni i služe nekoj svrsi za koju su projektovani. Kada niste primili. Ali kada završe svoju namenu, isključiti na onaj način kako je i sam proizvođač dao pojašnjenje za njihovo korišćenje. Ako se pak radi o domaćinstvima koji koriste za grejanje svog prostora čvrsto, telo, ugalj, drva ili tako nešto. Tek tada. Znači, pogotovo tu obrati pažnju da kad se napušta domaćinstvo, da ta vatra bude ugašena. Da onaj žar, kad iznosimo iz tih uređaja, ne odlažemo u kontejnere, nego da se odloži u kantu, metalnu kantu sa vodom, da budemo 100% sigurni da je to bezbedno, pa tek nakon toga da se odloži u kontejnere. Evo, gospodin Glavaš zna koliko je gradska čistoća imala ove zime štete, koliko su došlo do intervencije na kontejnerima. Nije bilo dana da nije bilo nekoliko. To su stotine kontejnera. I to je i vrednost i onaj efekat o kojem treba razmišljati i o zaštiti životne sredine, dolazi do zagađenja vazduha, a taj isti vazduh mi udišemo, je li on tu u neposrednoj blizini da mi stane. Ali još jednom, izvinjam se, još jednom moramo, nije dovoljno, Rade je lepo rekao, ali koliko je opasnost zatvaranje požarnih puteva i koliko je opasnost zatvaranje dimnjaka, to jest odžaka, što je ventilacijalnih otvora i svega ostalog, što je masovna pojava u visokim zgradama. Posebno na Novom Beogradu imamo i ove zgrade gde su još uvek, nisu svuda u funkciji, ali bili su i sistemi za odlaganje smeća. Kanalski. Kanalski odvodi smeća. Znači, ja još jednom apelujem na sve naše sugrađane. Imamo dimničar koji je u sistemu. Tako je, bravo. I ponavljamo i njihov apel. Pregledajte minimum jednom godišnje dimnjak, omogućite dimničarskoj službi da dođe. Ukoliko nemate ugovor sa infostanom, pozovite ih, nije problem. Znači, odžičar servis će doći, jer u slučaju kada se desi ovako nešto, tada... Sve to treba bude prohodno. I još ako dozvolite... Ajde, samo sekund. Evo, neko čeka duže da čujemo i gledalce, nešto smo imali malo uključenja. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Odakle zovete? Ovdje, iz Beograda. A, izvolite. Da li je gospodin Glavaš zadužen za gradski saobraćaj i posebno privatne prevoznike u gradskom saobraćaju? Pa evo, grad Beograd se brine o privatnim prevozima, kažite pa da pomognemo. Pa prvo bi imao primedbu na ove naše kućiće u kojima idemo u WC. Ja ne znam da li ste nekad ušli na železničkoj stanici tamo gde sedi otpravnik i da pogledate kako izgledaju ti WC-i. To je to. A većina okretnica uopšte i nema WC. Pa ja ne znam da li je to Evropa, da vozač dođe, da ne može da ode da vrši nuždu, da ne može da opere ruke. Aha. Mislim, to je stvarno, evo ja ću da vam nabrojim, Cerak, na primjer, uopšte nema. Železnik nema. I ovo što ima, to je u takvom stanju da vam se smuči život da uđete tamo. To više niko i ne održava.
nema dasaka, to je jadno, čemetno. Dobro, pa dobro, primetba na mesto, ja mislim. Absolutno. Onda, vozači kod privatnih prevoznika. Vozači kod privatnih prevoznika. Uopšte nemaju, ne znam kako da vam kažem, nikakva prava. Vlasti se menjaju, tu nema ni regresa, ni toplog obroka, ni bolovanja. E, to je druga priča. Pa nema ništa. To je već druga priča. Ni radne liste ne daju. Ko su vlasnici tih prevoznih firmi? Ja stvarno ne znam. Oni rade šta hoće. Ljudi od 70 godina, penzioneri, voze po ceo dan. Kontroliše li to neko? Imaju li neke inspekcije? Hoćemo da li sada dozvolimo gospodinu Glavašu da komentariše ovo što ste rekli? Ajmo da krenemo redom. Znači, na okretnicama, a po nalogu GSP-a, Direkcija za javni prevoz sprovodi javnu nabavku. Javnu nabavku dobije onaj ko se javi, nažalost. To nije uvek, to ne može uvek da se desi da je neko ko je najbolji, desi se nekada i da je neko ko je najpovoljniji, ko čisti to u skladu sa ugovorom, to jest u skladu sa onim što je traženo. Naravno, čest je slučaj da te kućice i toalete zloupotrebljavaju i naši sugrađani i lica koja se, da kažemo, tu zateknu. To je tako. Gradski urbanista je propisao, i to je bilo i ovde u emisiji, propisao je kako će izgledati novi kiosk koji će se nalaziti na okretnicama i šta je to što on mora da sadrži u sebi. Tako da to ulazi sada u pravilnik i taj deo grad zna da je problem i identifikovan je to kao problem i već se sprovode koraci. Tako da sa te strane, evo, našem gledaocu možemo da odgovorimo pozitivno. Sa druge strane, ovo što je rečeno za privatne prevoznike, oni su takođe dobili određene linije na ugovor. Svi vozači imaju ugovore koje su potpisali sa privatnim prevoznikom. Ugovorom je vrlo jasno definisano koje su prava i koje su obaveze. Nažalost, ukoliko neko potpisa ugovor koji mu se ne sviđa do kraja, to je već nešto na što ne može grad Beograd da utiče. A ukoliko je potpisao ugovor, znači da je bio saglasan u momentu potpisivanja ugovora sa svim što je dato. Svi autobusi imaju tahografe, svi tahografi su prijavljeni i pri svakoj kontroli je ustanovljeno, znači, da li se ispunjavaju uslovi ili ne, a česte su kontrole, znači kontrole radi zajednički sekretarijat za inspekcijske poslove, postoje interne kontrole, takođe koje to obilaze od strane direkcije i svi uočeni nedostaci, a po prijavi se rešavaju, naravno, znači izriču se i kaznene mere ukoliko se utvrdi da nešto nije kako treba. Tako da, evo, imamo ceo odgovor za našeg gledaoca. Hvala puno na odgovoru. Gospodine Miloševiću, pričamo o vanrednim situacijama. To je taj teren gde ste vi, je tako, gde se nalazite. I, pa, kada su te vanredne situacije, evo, podsjetili smo se malo i te neseće 1999. godine. U kakvoj su situacije, u kakvoj su sada nameni i sklončite, kad je Beograd u pitanju? I kad je Srbija konačno? Da, naravno. Pa ovako, ja bih samo jednu uvodnu opasku, znači Uprava za vanredne situacije u svom sastavu, pored vatrogasne brigade koja čini našu osnovnu i ono što kaže udarnu snagu i koja je najbrojnija, u svom sastavu ima još 5 odeljenja. Tu su dva odeljenja takozvane protivpožaraca ili dva odeljenja prevencije koje kontrolišu pre svega objekte u izgradnji, znači svu plansku dokumentaciju, svi objekti koji se grade dolaze kod nas na overu, zatim na tehnički pregled po izgradnji samog objekta. Tu je naravno odeljenje koje prati taj objekat u eksploataciji. Imamo odeljenje za upravljanje rizikom i odeljenje civilne zaštite u čijoj nadležnosti je kontrola skloništa. Skloništima upravlja javno preduzeće za skloništa koje za sebe i koje u svojoj nadležnosti ima održavanje i, da kažem, dogradnju sistema skloništa na teritoriji grada Beograda. U njihovoj nadležnosti je nešto preko 970 skloništa na teritoriji grada Beograda. Pored njih postoje još i blokovska, odnosno kućna skloništa koja su u nadležnosti skupštine stanara. Znači, to su skloništa osnovne namene i manje kapaciteta i o njima treba da se brinu skupštine stanara. Ono što je naš deo posla je periodična kontrola stanja samih skloništa. Znači, u njihove funkcionalnosti i njihove spremnosti da odgovore svoje nameni u slučaju potrebe. Ono što ja moram da kažem, nalazimo kao čest problem u proteklom periodu, otkad smo, da kažem, ponovo posle dugog niza godina uzeli
u rad, odnosno da dovede se u stanje koje treba da budu ta skloništa, to su sve te prateće oprema koja treba da se nalazi u skloništu, koja ili se pojavi u našem pregledu, a zatim vrlo brzo, što je gospodin Glavaš će da potvrdi, neko od stanara prijavi da te opreme nema, a treba da ima. Strašno. To je neka, da kažem, nesrećna situacija, kao i u svim mojim, ja bih se vratio opet korak nazad, u zgradama i visokim objektima gde treba da postoje aparati za početno gašenje požara, gde ima hidranska mreža sa crevima, mi kad dođemo to ili bude ili naložimo meru da se nabavi, postavi se, kroz neki period toga nema. A gde ode to? To je onako pitanje koje i prosto... Sada tu idemo na onaj najgori deo, a to je neko to posle ili uzme za zalivanje bašte ili za plac ili za... Upravo tako. I ugrožava pre svega sebe, svoju porodicu i onda objekat gde živi. Neko se javlja, neko se ja se izvinjam ponovo da vidimo ko je to. Izvolite. Halo, dobar dan. Izvolite, malo ste čekali. Nema problema. Poštovanje, zovem i Žarkova. Izvolite. Zgrada je sa 6 stanova, znate. Pre izvjesnog vremena su komšije dobili nadogradnju potkrovlja, znate. E sad, po znacima navoda, sumnjamo i kako se zove, zatvorili su, znači, izlaz na krov. Znači, ne možemo da koristimo odžačarske usluge nikako. Dobro. Kako se zove, čak se i prošle godine desilo, jer komšija loži na drva, desilo se da se bukvalno zapalio, kako se zove, očak. Znate. Znači, zatvorili su bukvalno izlaz na krov. Oni su proširili potkrovlje, ali sumnjamo da su uzeli taj deo, jer je postojao deo sa stepenicama gde se izlazi na krov, znate. Dobro, plaćamo redovno i dimničarske usluge i tako dalje. Znači, ne možemo jednostavno, ne može i stana to da se čisti, znate. Da ne biste ostavili vaš telefon u programu, molim vas, samo sad ostavite telefon režiji, a evo radi, ja ću malo da prokomentarišem ovaj deo koji ste rekli. Važi, gospodine. Hvala. Ja samo da kažem svoju opasku. Nije shvatio gospodin. Komši se brinu da neko ne ode na krov, da ne dobije vrtoglavicu, da se ne okrije. Ili da ne padne, ne daj. Padne, ne daj. Šala na stranu, da čujemo što se dobro. Apsolutno, to je ovo što smo upravo rekli. Znači, i skloništa koje su zajedničke prostorije koje neko uzurpira. I krov, to jest izlaz na krov koji je obavezan prolaz za celu zgradu koju neko uzurpira. To je bezbednosno. Ne, od toga i želimo da pomognemo gospodinu da reši ta pravila. Gospodin Milošević, možete i vi malo više. Naravno, znači treba da iskoristi svoje pravo, odnosno bezbednost svih sugrađana koji žive u toj zgradi. Treba da se obrati i našoj upravi sa prijavom i verovatno i građevinskoj inspekciji koja će jedni i drugi da izađemo da vidimo prvu čiju je nadležnost i da se sprovede mera da se postavi otvor koji je potrebno. A šta ako taj komšija kaže neću da te pustim da vidiš ti to? Mora. Znači mora da bude, to je zakonska regulativa, obaveza i prosto... Jer se često sećamo sa tim, kaže komšija neće da otvori vrat. Zbog toga Beokom i pomože našim sugrađanima, jer Beokom će sada umjesto sugrađanina da napravi prijavu i za sekretarije za inspekcije poslove i za upravo za vanredne situacije, kako bismo pomogli našim sugrađanima da ostvari prava. I neko se ponovo javlja, hajde malo da budemo servis našim građanima. Izvolite. Halo? Halo, dobar dan. Da, slušamo vas u programu s tem. Pa evo, hteo sam da pitam gospodina Glavaša. Radi se u opštini Barajevo. Barajevo, kao on verovatno poznaje, podeljeno je po krajevima. I radi se o jednom naselju, kraju koji se zove Vučinac, gde je struja jako, jako loša. Kad utučimo mašinu da pere veš, ona ne može da opere zamrzivači i jedva radi i tako dalje. I sad su oni uzeli da tu struju pojačaju. Skidali su one 4 žice, doveli su kabal do pola tog kraja, koji se zove Vučinac, a kaže dalje nećemo da radimo. Znači, pola kraja će ostati bez pojačanja električne energije. Aha. Ovo moramo da provjerimo. Molim samo, gospodine, ostavite i vi telefon režiji kako bismo mogli da vas kontaktiramo. E sad, ovde... Pre svega, znači, da ne bih rekao ni nešto protiv republičkog preduzeća, a ni protiv stanovnika. Znači, može da se desi da, što je čest slučaj u baš rubnim delovima grada, da neko nije dozvolio da se postavi na njegovom placu, na primer, stub. Jeste, stub na bandera.
i da tada zastanu radovi. Činjenica, evo to će i Rade baš da posvedoči, koliko smo godina čekali da se desi Beograd 20, baš zbog toga što je bio problem sa imovinsko-pravnim odnosima, gde je neko na državnoj zemlji napravio svoje objekte i nije hteo da se pomeri, jednostavno odatle, a više nije dozvoljavao da uđu radnici Elektrodistribucije i Elektromreža Srbije da realizuju svoje radove. Imali smo čak i onda blokadu deponije kada je konačno krenula realizacija samog projekta. Reagovala je tada i opština, reagovala i policija, ali činjenica je da zbog imovinsko-pravnih odnosa nekada dođe do probleme, to jest do zastoja u realizaciji određenih radova. Vaš komentar u tom smislu? Pa svakako ovo što je gospodin Glavaš izjavio, to su najčešći problemi, baš upravo za ovu trafostanicu koja je bilo Beograd 20, ali prebrođeno i to i nadam se da će i ovo biti rešeno tako da će... Hajde da pričamo malo sada o nečemu što je jako važno, a to je ta međunarodna saradnja, razmjena iskustava u tom smislu. Kako ste tu aktivni, koliko imate takvih kontakata? Da li ste skoro bili negde na nekom seminaru van ili da li neko dolazi kod nas u tom smislu? Pa... Ono što mogu da kažem da svakako je akcenat u poslednjih jedno dve godine stavljen na edukaciju svih naših kadrova po svim linijama rada, da se Ministarstvo unutrašnjih poslova i Sektor za vanredne situacije prošle godine se priključio mehanizmu Evropske unije, odnosno civilne zaštite, i da smo sada, iako nismo u okviru Evropske unije, ali njihov punopravni član, i to je nešto što u slučaju većih vanrednih situacija nam olakšava bržu dobijanje pomoći i davanje pomoći i samu edukaciju kadrova. Naravno, tu imamo i čitav niz seminara i obuka na prostorima Srbije gde dolaze i međunarodni instruktori i naši koji su prošli određene obuke. Takođe, imamo dobru saradnju sa Srpsko-ruskim humanitarnim centrom u Nišu, preko koga naši, da kažem, ljudi, vatrogasci, inspektori odlaze i u Rusiju na različite vidove obuka, u zavisnosti od specijalizacije na koji treba da se obrati pažnja, tako da je ta saradnja, možemo reći, u protekle dve godine na najvišem nivou proteklih možda i par decenija. Ima šta se nauči? Svakako da ima. Prvenstveno sve ove nove tehnologije i korišćenje novih sredstava za rad. Skoro smo bili na obuci za dronove, jer to je negde vrlo bitno i korisno na velikim površinama da može se sagleda pravo stanje na terenu. Zatim za korišćenje određenih radioveza, kako da se uspostavlja komunikacija, obuka štabova. Evo, možemo samo da kažemo da na našoj dragoj režiji imamo dron Beograd, pokriven dronom, upravo 7, možete da pogledate, pa pustite malo da gledamo dok vi pričate. Evo, upravo to, možete sada, eto vidite, evo, ovo o čemu pričate. Da. Je to to? Da. Znate, kod velikih požara na velikim površinama vrlo je bitno sagledati koje je reljef i površina, jer prosto s neke karte ne možete dobijete preciznu informaciju i dron će vam dati ta njegova informacija u određenom momentu šta se tačno dešava, kako ide. Ne samo kod požara, nego i kod poplava, kod, ne daj Bože, zemljotresa i svih drugih opasnosti koje mogu da nastanu. Kod neke tehničko-tehnološke nesreće, od kretanja vazduha do... A i gde ne može da priđe čovjek. I do situacije gde ne može da priđe. Tačno tako, nego se jednostavno bude na kilometar daleko. Sad, naravno, moramo i jedan apel da opet uputimo, jer i dronom se mora upravljati oprezno i u skladu sa pozitivnim propisima zemlje. Znači, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Uprava za vanredne situacije... Ne može svako. Ne može svako. Ne može svako i ne... U stvari, svako može da upravlja dronom na određenim prostorima, znači pre svega onim igračkicama i slično, naravno pod nadzorom i u skladu sa uputstvima proizvođača. Ovo što gledamo nije svakako igračkica. Ovo nije svakako, apsolutno. I tu treba da odvojimo baš ove dronove koje koriste vojska i policija i zašto se obučavaju. To su znači dronovi koji mogu i malo duže da ostanu u vazduhu, koji imaju mogućnost da podignu i određeni teret i na kraju krajeva da priđu nekim potencijalno opasnim zonama. I tu se mora biti izuzetno oprezan, jer čak i policija i vojska najavljuju prelete takvih letelica, to jest takvih uređaja, gde treba, znači... To je jasno zašto je definisano. U neki način zauzima neki određen prostor
u vazduhu i onda je moguće, ako nađe neki helikopter ili bilo šta drugo, da dođe do sudara i to ne bi bilo dobro. Svakako, ali sad pričamo o tim nekim, ajde da kažem, novim tehnologijama. Ovo je pre 10 godina bilo nezamislivo, ja mislim. Pravili su se snimci s helikoptera, ali to je bilo ono uzbuđenje usta. Ovo su sada visoko sofisticirane sprave koje su, eto, vidite, potpuno mirne u vazduhu. Žiroskopske kamere, opet velika autonomija jer imamo te dronove baš koje su za ove namene, koji imaju autonomiju od skoro pola sata i mogućnost da odu i do kilometar od mesta upravljanja. I da se vrate same. Da se same vrate po potrebi, naravno. I to ide i po nekoliko stotina metara u vis, čak do 500 metara. To je opet visina gde se nalaze i vojni i policijski helikopteri, posebno kada su vanredne situacije u pitanju. I zbog toga se i mora biti obazriv. Naravno, evo, sa razvojem tehnologije, nažalost, stalno smo u situaciji da kad god se nešto dešava, svi redom vade telefone, slikaju. I to često ume i da ometa samu realizaciju aktivnosti i spasavanja i nekih drugih stvari, posebno kada je tako neka potencijalna opasnost u pitanju, kada ljudi žele da priđu, žele da vide, da ne kažem te kad je saobraćeni udes, pa još i da slikaju, ne daj Bože, stradale i slično. Ja moram da spitam sad nešto što možda nije uobičajeno pitanje. Obojica ste vrhunski profesionalci u svom poslu. Ali kad gledate ovakve kadrove, da li postoji, naravno, pretpostavljam da da, ali ajde da čujemo i vas, da li postoji ona druga dimenzija, ljubav prema svom gradu? Svakako, to je nesporno. Ne bi mogli ovo da radimo da nema toga. Tako. Ajde sad vi šta kažete, ja sam vam morao da pitam, jer nekako i meni ovi kadrovi su probudili lepe emocije i nekako se osetim ponosan. Kad pogledam samo ove dve reke i kad pomislim, aha, dobro, do duše, zato imamo to ali sada tek će u perspektivi da bude tu nešto baš lepo što se sprema. Naravno, ajde vi sad, dobar dan, izvolite. E, boga mi, ja vas potpuno vas razumem. Pazite kako smo nevaljali, stvarno nismo bili strpljivi, ali šta da radimo, moramo da pričamo o ovim stvarima, moramo zarad svih nas, zarad bezbednosti i građana, a pre svega dece. I ja bih sada volao da pogledamo dok smo tu i još jedan izveštaj koji se tiče vatrogasaca. To je ona drugi, Ivana će znati, naša saradnica iz režije, pokrivilac vatrogasci, da pogledamo i sve ono što još nismo videli uz vašu priču. I sad smo pričali, pomenuli ste vodu, pa kopro, pa visoke zgrade, gde sve vi delujete? Pa evo, to su neke, ali ne treba zaboraviti da prilikom svih intervencija u saobraćaju, evo, možda će upravo ovdje gledamo, biti taj prikaz, to su možda i najteži momenti. Čekajte, saobraćajne nesreće. Kad kaže vatrogasci stigli, pa mi smo ti koji, da kažemo, prvi unesrećene izvlačimo iz tih nastradalih smrskanih vozila, predajemo ekipi hitne pomoći. I to je negde što je možda i negde u opisu posla našeg najteži sa aspekta psihološkog. Jer znate, ulazite u vatru, tu samo imate jaru, vrućinu, možete pretpostaviti. Čekajte, to postoje moguće za eksplozije automobila, jer to je gorivo koje... Pa, vrlo teško, naravno, ne treba isključiti mogućnost, ali u principu više to u američkim filmovima. Ne može automobil tako da eksplodira na taj način, jer ne gori benzin, nego gore pare i ono što isparava prilikom toga. Naravno, mi vodimo računa da ne dođe do određenog varničenja i samog nastanka požara, ali retko da može da dođe do eksplozije. Ovo je ipak neka demonstracija, čini mi se. Ovo je verovatno prikaz neke vežbe. I s obzirom na odelo koje koristi ovo je od kolega, je agresivna materija u pitanju. Da li se radi o nekoj kiselini? Najverovatnije da. I znači, to je posebno odelo koje može da zaštiti. Jeste, evo, upravo vidite da... Znači, nešto što je moglo da bude ekološka pretnja. Ekološka pretnja. I zdravstvena, jel? Da. Znači, na taj neki region. On zaista izgleda kako smo naut, kad pogledate ovako. I to je vjerojatno skupa oprema, pretpostavljeno. To je skupa oprema i generalno sva naša oprema je izuzetno skupa. Sve su to specijalna oprema i vozila i uniforme koje trpe određenu temperaturu. Nisu zapaljiva, tako da... Dobro, ja ću sada pitati gospodina Glavoša šta je. Samo da pokažemo ovo, evo sada ćemo, hvala na ovim slikama, režio, evo sad, ja samo polako sada bi naš kolega mogao ovo da snimi, naš dobri Nuši.
Pa evo, MUP Republike Srbije, Uprava za vanredne situacije i naravno OEBS su svim našim sugrađanima opet i sa ove strane pomogli, a to je porodični priručnik za ponašanje u vanrednim situacijama. I ja se zahvaljujem Upravi za vanredne situacije koja je dozvolila i gradu Beogradu da štampa određeni broj ovih primeraka. Tako, jednostavno, šta ima unutra? Pa to je ovo što, o čemu i gospodin Milošević priča, a to je kako da na najbolji mogući način informišemo celu porodicu o potencijalnim opasnostima. Evo, Rade, ja ću te zamolim da prokomentarišeš dok ja polako prezentujem našim gledalcima. Naravno, ovo je jedna brošura koja je prilagođena svim uzrastima i koje bi bilo potrebno da svako naše domaćinstvo ima. Nije zahtevno, nije obimno, zahteva vrlo malo vremena, a daje puno korisnih informacija u slučaju bilo koje. Ovde su bukvalno obuhvaćene sve one pretnje i opasnosti koje mogu da nas zateknu. Šumski požari, poplave, sve se vidi ovde. Zemljotresi, radiološka opasnost, hemijsko-tehnološke, saobraćajne nesreće, požari, klizišta, bukvalno sve ono što može je u ovom jednom, da kažem, kućnoj varijanti priručnika obuhvaćeno. Ali dobro, to je negde, čini mi se što je prilagođeno deci. Da. Šta želim da naglasim? Ovo je po nama vrlo bitno, jer nekad smo u osnovnim i srednjim školama imali predmet koji je edukovao naše građane kako da se ponašaju i kako da postupaju, kako da u nekim čak situacijama i prilagode domaćinstvo nekim situacijama do kojih može da doći. I prosto ono što svako domaćinstvo treba da ima, a negde smo to izgubili. Mi neke starije generacije smo to i prošli kroz to školovanje, plus dodatno mi profesionalci koji se bavimo ovim poslom znamo, ali negde korisno da naši sugrađani dođu do ovakvog primerka koji će grad Beograd odštampa u određenom tiražu i da dostavi sigurno skupštinama stanara, a potom da kroz razne akcije dođemo do što većeg broja, kako preko vrtića, škola, da bi se što masovnije ljudi upoznali s tim. Ono što negde je davno zaboravljeno, da je vrlo bitno imati neki radiotranzistor sa baterijama, da bilo koja vanredna situacija, ono što prvo dođe do prekida električne energije, znači da možemo da primimo kvalitetnu informaciju od stručnih službi šta je potrebno postupati, zatim da imamo uvijek neki odevni predmet, da su tu baterijska lampa. To je ono što čini mi se u našim domaćinstvima više nema. Da smo oslonjeni na nove tehnologije, a prosto to je nešto što bi trebali da imamo. Nemojte tako, gospodine Milošiću, svi imamo neki USB u džepu. Evo, ja imam ovaj mali USB, vidite. Doduše, u vanrednim situacijama mogu samo da se češkam po glavi sa njim. A ovo je šta? Malo veći USB. Evo, vidite, mi smo sada tehnološki uznapredovali, ali u slučaju vanredne situacije s ovim možemo samo da se slikamo i to jedan drugog. Ali ništa više od toga ne bi mogli. U pravu ste potpuno. Mali tranzistorski, kako se to nekad zvalo, tranzistorčić koji nije blizini čuda radi. Ni skup, ni ništa. Jedna baterijska lampa, to je nešto što bi svako domaćinstvo trebalo da ima. Pa i u kolima, kad pogledate. U ostalom u kolima, što kažete. Na kraju podsjetio bih i na obavezu da u svakom vozilu mora da se nalazi jedan aparat za gašenje požara. Evo, ja baš sam gledao, imali smo ovde jednu demonstraciju kada je bio Automoto Savez. To zahteva nekoliko stotina dinara, a može da spasi potencijalno život. Ako ne, uvek nekome da budemo drug na drumu. A zašto je važno, evo sad, brošura koju smo toliko pomenuli u ovom momentu, sam Beokom, zahvaljujući Upravi za vanredne situacije, će napraviti niz ovih brošura i u startu će svaka skupština stanara to dobiti. Mislim, to delimo besplatno kako bi se naši sugrađani dodatno informisali i dodatno podsjetili. Evo, na kraju krajeva videli smo jedan deo koji se tiče terorizma, gde su tačne aktivnosti pobrojane. Činjenice, evo, dešavaju se takvi događaji u svetu, desi se poneka neprijatnost i kod nas, ne tog obima, ali jednostavno treba da znamo i kako da se ponašamo ukoliko vidimo neki ostavljen prtljag, ukoliko vidimo neko sumnjivo ponašanje i na kraju krajeva tu su i telefoni koje svi naši sugrađani treba da znaju, 193, 194, 192, znači brojevi koji su uvek tu za sve, to jest vatrogasci, spasioci, hitna medicinska pomoć i sama policija. Momci, još samo jedno pitanje strašno važno, sad sam to ugledao u kuriru, i samo u najkraće moguće, ne znam koliko još imamo, vjerojatno minut jedan.
Evo, kaže, Srbija u opasnosti, Kurir piše, ISIS vrbuje radnike u Beogradu, pa vidite sada ovde, sad sam ugledao dok ste vi, gospodine Glavaš, pričali, islamski teroristi za svoj krvavi rat regrutuju ljude iz gradske čistoće, EPS-a, vodovoda, zelenila, tvrdi Darko Trifunović, profesor fakulteta za bezbednost. Evo, ja bih volio da to i pogledamo. I samo vas u najkraće molim da mi demontujete ili da kažete da postoje osnovne sumnje u tom smislu. Dobro, možda ste ili senzacionalistički naslovi prodaju novine, daju im određeni tiraž. Znači, da li određena opasnost postoji? Određena opasnost postoji, jer sa svakom migracijom ljudi... A on kaže tvrdi, taj profesor. Pa za početak... Kako tvrdi? Kako zna? Za početak, sama tranzitna ruta preko Srbije više nije u funkciji. Migrantska tranzitna ruta. A činjenica je da je naša policija jedina u regionu najveći broj tih ljudi i popisala. I na kraju krajeva naši su se podaci koristili, dobijeni od strane našeg ministarstva i u drugim zemljama. Jer mi smo samo treća ili četvrta zemlja u koju ta lica dolaze. Gospodine Milošević, što vi kažete? Ja delim mišljenje sa gospodinom Glavašem i smatram, nadovezu se na prethodni period, znači moramo da izvršimo što bolje edukaciju svih naših sugrađana, dignemo bezbedonosnu kulturu na viši nivo, da svaku situaciju koja može da bude potencijalna pretnja, da se prijavi na adekvatan način nadležnim službama i tu će svakako Beokom servis preko grada Beograda i naša uprava vršiti edukaciju u narednom periodu i nadam se da ćemo uspjeti u tom. Gospodine Glavaš. Hvala vam. Hvala, zaista hvala na odvojenom vremenu. Beograd je takav kakav jeste. Prepun izazova i lepih i manje lepih. Gospodine Milošević, takođe. Hvala vam. Želim vam što više uspeha u vašem poslu. Što vi više radite, mi bezbednije spavamo, ali to je nekako tako ste sami izabrali. Hvala vam. Je tako? Tako. A što se tiče ovoga svega, pretpostavljam da ovakav naslov vjerojatno budi pažnju od rođe službi. Pa verovatno imate sada ideju da vidite šta, ko, kako... Ja bih podsjetio da su naši radnici tu bili da pomognu svim tim nesrećnim ljudima koji su prošli kroz našu zemlju. A ako će neko od toga da napravi članak...